koji broj? 4, 6, 8, 6, 1, 8. I 4, koji je ovo? I ko je sada? Ajde, čao. Tata, koji je sada broj? 4? Ja ću. Neka. Pa što ti ne slika? Alo. Ja sam. Sara Marić. Sara Marić. Nekom. Ne. Pa, evo nešto radim, samo pričam. Pa to, ja ništa ne radim. Ne. Pa, ja sam ribu. Jeo sam ribu. Kolika je riba? Mala. Mala. Pa tako. Jes. Kada je lepe? U 1. U 1 letnem. To je kasno. Šta? Kada će kada ćete doći? Pa zovite tu pa ga pite kada ću doći. Znaš. Tata, ajde ti radi, nemoj da me snimaš više, ja ću da gledam ovdje koji broj, da pođeš. Ja volim njega. On je star čovjek. Znaš. 4, 4, 6, ne, 6, 8, 6, ne, pa stani ovdje, gdje si tu stao?